Na krovu nam je jazavac, hej heja i heja ho. Na krovu nam je jazavac, hej heja ho. Petroviću, probudi se. Prvo ti, ja ću za tobom. Dva ortaka i jazavac. Zdravo, gospo, ja sam Lazić. Dobrodošli u naš tunel. Dobroveče, milady, ja sam vam Petrović. Amanda. Ne, Petrović. Moj tata. Oteo ga je ludak. Sad me niko ne može zaustaviti. Vi zvučite kao dama u nevolji, pomoći ćemo vam. Pripremite se za fantastičnu avanturu. Brže! Ovo se neće dobro završiti. Nedostajao si mi, Petroviću. Ovo putovanje će potrajati. Da spasu svet. Lignje? Šta je ovo? Šta je ovo, požara mi? Volim te, avetinjice moja. O, moj koščati dragi. Ili ne. Ne! Vas dvojica od svega napravite haos. Definiši haos. Da li je ovo stvarno baksuz ili je sa vama ovako stalno? Ne, ovo je malo gore nego obično. Ali pogled je romantičan. Dva ortaka i jazavac. Uskoro.